Radovi u prvoj fazi uređenja zgrade Doma vojske trebalo bi da budu završeni u naredna dva meseca, dok druga faza, koja podrazumeva rekonstrukciju sale Doma vojske, treba da bude završena do kraja juna, kaže član privremenog organa grada Pirota Miloš Colić. Ministarstvo kulture i informisanja finansira ove radove sa više od 4 miliona evra, a ukoliko bude neophodno, biće izdvojena sredstva i iz gradskog budžeta, dodaje Colić. Nisam prezadovoljan uopšte kako radovi teku, ok, sad je i hladnije vreme, međutim rade se radovi unutra, složen je objekat, puno ima instalacija od struje, interneta, grejanja, energetike i tako dalje. Trebao je već da bude privršena ona prva faza. Mi smo je produžili za kratko vreme, ali nas očekuje i druga faza, to je ona velika sala od 600 i kusur sedišta. Evo da kažem da smo krenuli sa uklanjanjem tih sedišta, onaj deo koji se reparira, on je poslat na reparaciju, bit će i nabavke novih u prednjem delu. Treba da se vidi i ostale vrste radova u sali kako će ići. Ja moram da dodam i to da je recimo instalacija nameštaja u biblioteci već završena, nameštaj izgleda predivno, bit će to jedna od lepših biblioteka. Nameštaj za start-up centar, veliki deo nameštaja je takođe nabavljen, nabavka je završena, treba samo da dođe do instalacije kada uslovi za to dozvole. Od onih dodatnih radova, kažem, vidjet ćemo šta će Vlada Republike Srbije kao finansijer ili mi kasnije kao investitor, ali definitivno objekat je veliki i morat će i grad Pirot neka sredstva da opredeli, ali o tom potom. Lokalna samouprava Pirota radi na smanjenju zagađenosti vazduha kroz niz mera. Krenuli smo od izrade katastra individualnih zagađivača, krenuli smo sa razgovorima, odnosno sa gasifikacijom koje ove godine treba da poveže mernu regulacionu stanicu sa našom energanom i naravno sa industrijskom zonom. Međutim, kao što ste i sami svedoci, evo recimo Tigar Tires, koji je nekako, čini mi se, nepošteno bio meta mnogih kritika u zimskom periodu, kao da je jedan od velikih zagađivača, sada nije radio, a mi smo imali povećane parametre zagađenosti u vazduhu. Sa druge strane, moram da kažem i to da u petak, kada se na društvenim mrežama naročito potencijalo to da je vazduh zagađen, oko 10 uveče parametri su bili malte ne u normali, bila je jednostavno magla u gradu, a magla doprinosi smanjenju vidljivosti. Praćenje indeksa zagađenja dostupno je na sajtu amskv.sepa.gov.rs. Na ovoj aplikaciji prikazuje se prisustvo PM čestica za svakih sat vremena.